Srpska napredna stranka poziva sve građane Srbije na odlučujući miting 16. aprila u Beogradu na platovu ispred Narodne skupštine. Će se održati sa početkom u 12 časova. Kada će biti kraj, to ne znamo, ali ćemo tog dana ili tih dana izboriti donošenje odluke o izborima u Srbiji i uvereni smo da građani Srbije imaju apsolutno razumevanje za sve ono što smo činili u prethodnom periodu u vidu predloga brojnih kompromisa, pokušaja da se dođe do rešenja, da se dođe do dogovora. Nijednog trenutka nismo postavljali nikakve ultimatume, niti bilo šta slično, već smo samo insistirali na tome da se poštuje volja građana Srbije, da se poštuje narod ove zemlje koji traži izlazak iz bede, koji traži promene, koji traži drugačiju vlast. Režim očigledno nije čuo želju i molbu našeg naroda i građana Srbije, nisu razumeli koliko ljudi teško žive i koliko ljudi traže promene,